tiče isto za legalizaciju za tih objekta. Znači imam upotrebnu građevinsku dozvolu koju mi je dala gradska uprava za urbanizam. Pravosnažna, imam i kod mene, posedujem. Doveo sam ih u zabludnosti, iako imam treći stepen srednje stručne spreme. U Drejci i gore. Pravio sam, imam gabariti koji stoje u projektu, 250 kvadrata. Međutim, sad mi, to što sam pokrio tu terasicu, jure me da mi sruši iz gradske direkcije za urbanizam. Imam upotrebnu građevinsku dozvolu. Na sud smo sad gradskom upravom. Da vidim zašto i kako. Ako već imam upotrebnu građevinsku dozvolu koja je pravosnažna, imam sve gabarite koje nisam ni jedan milimetar mako tih gabarita, a da dozvolim da mi ruši objekat. A građevinsku dozvolu imate? Da, upotrebnu građevinsku dozvolu, evo stoji ovde. Možda da bude da se vidi. I tražite objašnjenje sad? Zašto da mi ruši trasu u selu Čekmini? Da vidim razlog zašto. Znači, sve upotrebno, sve sam dao sam oko 250.000 dinara za tu dozvolu. Sad ponovo je tražio da uzem, imam dva projekta. Dva projekta imam, koji su za jednu trasu i za kuću. U istom gabaritu, u istom poslovnom listu. Nakon mi traže da radim... Se obraćali da sad? Nikome, ja da sam prvi put kod našeg da imam, da vidim šta vam možda pomogli, da li može tu Saša Pešić, načelnica, bilo ko iz Drejca da imamo šta i kako. Da. Ne znam, to je to.